Ukrajinska vojska je za vreme borbi u okolini mesta Rabotino u Zaporoškoj oblasti izgubila oko 10.000 vojnika, a samo za poslednje dve nedelje oko 3.000, izjavio je vršilac dužnosti regiona Evgenije Balicki. On je rekao i da je na frontu i dalje veliki broj poginulih koje ukrajinska strana ne stiže da preuzme kako bi bili sahranjeni. U isto vreme, ruska vojska dopremila je još dve divizije kod mesta Rabotino, saopštio je Balicki. Kako je rekao, redovi su ojačani sa još dve divizije, čime je drastično uvećan odbrambeni potencijal ruske vojske, jer neprijatelj u tom pravcu pokušava da izvede kontranapad. Balicki je dodao i da je ruska vojska pojačala i artiljerijsku paljbu kako bi suzbila potencijal ukrajinskih snaga. Inače, selo Rabotino je nekoliko kilometara od Orahova, ključnog grada, na putu za Tokmak, glavnog putnog i železničkog čvora koji drže Rusi. Zauzimanje grada Tokmaka predstavljalo bi prekretnicu za Ukrajince u njihovoj kontraofanzivi, što bi im omogućilo da krenu na jug ka Azovskom moru, prenose agencije i Sputnik.